Poštovani publikume, dobrodošli u 269. izdanje Dobar, loš, zao. Prvi srpski politički špageti Eastern koji se emituje u zemlji Parizera. Našminkanih muškaraca i brkatih muškaraca. Dobrodošli još jedno nezaboravno delo za druženje u standardnom sastavu. Marko na televizoru, a Neša u studiju. Gde si, Nerade? Evo. Evo, sad je sve kako treba. Brkovi su na mestu, šminka je na mestu, DLZ je na mestu. Sve je u redu, brate. Znači, čekaj, imam ja ovaj... Jesi ti nabavio neki parizer? Jesam, ali čekam da im čime ćeš ti da me iznenadiš tamo negde daleko u belom svetu. Ako se slažeš da mi krenemo polako, a? A, ovaj... Da krenemo polako. Imaš i nož, imaš i leba. Ima, Mare, sve. Mare, ja sam našao parizer, nećeš verovati, koji za razliku od Vučićevog parizera... Dobro. Ima... Čak 68% mesa. Njegov je ovaj vegetarijanski. Njegov je ovaj vegetarijanski koji ima 3% mesa. Toliko malo mesa ima da... Tako da, evo, Mare, nek nam je sa srećom nova epizoda. Da krenemo, ljudi sa parizerom, nije sramota. Kažete, izmotavaju se ona dvojica i lupetaju svašta, šilje... kosu, šminkaju se, puštaju brkove, jedu parizer. Ali ljudi, parizer jede i predsednik. Što ne bismo jeli i mi? Ovo je dobar. Ima 78% mesa. Pardon, 68. Kad budu hteli da se reklamiraju, reći ćemo ko je. Mare. Molim. Meni ovaj parizer sasvim cool. E, legle pare, brate. Nemoj da pričaš. Legle pare i ja sad ipak mogu da nabavim nebezazanje, znači proveri. Ove, evo, dragi gledalci, da vam pokažem, ja sam, za razliku od Nenada, ja imam ovo. Ovo je parizer, to jest nije ni parizer. Ovo, šta je bre to, Marez? To ti je na zapadu. Ovo košta 65 evra, ovo jedno. Uje! Sad kad su nam legle pare Nenade, mogu da kupim još jednu. Ovo vam je od Losa, od ovoga Irvasa. Irvasa, da. Ja severno, da. Vidim, Irvasa, bledo je. Salama od Irvasa ima 6% mesa. Evo vidim kada je. Jel valja? Vaša je bolja, sigurno. Misliš? Pa naravno, to kad zvuči zgotivi to... Evo, Mare, ja ću da uzem i leba koji nije pojeftiniji, jer je naš leba najjeftiniji. Ja leba nemam. Ali, Mare, znaš šta, majonez nemam. Vi kao što znate, dragi naši, mi u avgustu nismo radili, pa nemamo platu za septembar. Tako da živimo od starih zaliha. Što bi rekao onaj čuveni italijanski sendvičar, pravi sendvičar, čovjek koji pravi najbolje sendviče, kako ono kaže, sa sredinom ili bez sredine, mi smo izvadili sredinu da duže traje, napravi, sad ćemo da isečemo. Ja, kad je, Mare, ovakav parizer u pitanju, a često ga koristim... Ti se luksuziraš, Nenade, ja vidim da se ti luksuziraš. Ja, Mare, volim da seče malo podeblje, da se oseti unutra, znaš. Jeste da kraće traje, ali nekako bude... ukusnije. Nenade, priznaj koliko košta taj leba. Sigurno nije onaj... Ovaj leba košta, ja mislim, oko 130 dinara. U jebote! To je najjeftiniji leba koji postoji na planeti. U čoveče, pa čekaj, ne, stani. Jeftinije vajda leba je nešto kod vas 45 dinara, 50. Pa nema, Mare, to ne znam gde si video. Leb Sava. To nema. E, braći i sestre, prijatno, idemo mi na prvi prilog. Ministru Dačiću, ja se mučim malo s ovom alergijom, zato sam ovako naduven i ponekad kašljim. Ako mogu da zamolim Bojana da mi ovu korpu donesete moje što sam spremio. Znaš, sam ja htio prvo za parizer da se uhvatim. Ovo je pileći parizer. Ova cena je, redovna cena je za danas 399 dinara. Biće od srede 259,99 dinara. Dakle, reč je ogromno pojeftinjenje. Ovo je jogurt. Redovna cena mu je 164 dinara 90, biće 139 dinara 90. Ovo je deterđent za pranje posuđa. Redovna cena je 126 dinara u stvari, a ova će nova cena biti 69,99, odnosno 70 dinara.
Ovo su neke špageti, neke tostanine. 75 dinara je cena, bit će 49,99. Ovo je mleko dugotrajno. Redovna cena je 109,99, bit će 95. Ovo je sok, ako se ne varam, Delicious Apple. Jabuka 120 dinara, bit će 80 dinara. Krompir. Sad da vidim, redovna cena je 99 dinara, moćete ga nabaviti dobar krompir za 60 dinara. Domaći, meki začin, domaći, tako se zove, dodatak jelima. Redovna cena je 70 dinara, bit će 50 dinara. Ima šampon za bebe. Redovna cena je 107,99, bit će 69,99. I ovo je kafa, dobro kafa, 100 grama, cena inače 139,99, bit će 89,99. Ja sam pojao svoj jedan list, ti žderi, to baš te briga. O, mare, sorry, mene, kako je? Znaš šta bi mogao? Mogao bi da mi pošalješ, pošto je kod vas jeftinija i bolja salama nego ovde u Evropskoj uniji, ovde skupo, brate moj, znači jedan list salame 65 evra, drugo kvalitet neproveren, katastrofa, mesa, malo sve nokti i krzno i ovaj kopita od losa i papci, šta li već los ima, ne, ja ne razumem norveški, pojem na slepo. I ovaj, tako da molim te, jedan, ali ne taj, hoću Vučićev parizer. Hoćeš Vučićev, eto ako uspijem da nađem. Znači, jedan parizer, e ti trebaš nešto, ajde, daj brzo dok možda, kad legla daj plata ti kupim. Jogurt, ti treba nade. Jogurt. Treba, brate, ovi ne znaju šta je jogurt. Pokušao da kupim jogurt, oni mi daju neki ovaj, od neke ribizle slatki jogurt. Brate. Ma dobro, ono nećemo jogurt, to. Normalno. Pravi onaj gusti, hoćeš gusti da se luksuziraš. Hoću jogurt da pijem, brate. Gusti onaj ili komi. Redak? Pa redak jogurt, redak, šta gusti jogurt? Ona jeftini. Jeftini. Redak 3,2% masti. Kaži mi, ti treba deterđent? I aflatoksin, Nenade, da ima. Hoću aflatoksina. Dobro, ima to, ne brini. A ti treba deterđent za pranje sudova? Ne, brate, ja ližem sudove. Ni nemam sudove. Dobro, vi ne nemate vodu da perete toplu vodu. Nema na trulom zapadu. Kaži nema mi, nikakva voda. E, krompir da ti šaljem. I krompir šaljem. Iz ovo Jovanjice. Paradajz i krompir. Pravi, domaći, nemoj da brineš, organski. Jovanjički. Šalji. Jovanjički. Šalji nešto. Dobro. Sve šalji crko kod glavi. Kafu imaš, to ne treba. To ni ne piješ. Ne pijem kafu. Ne, za goste ne, za... jedno, ono kao za slavu. Ali dobru kafu. Dobru kafu bih mogao. Dobro, dobra kafa. I na kraju ja bih ti ipak kao jedan mali poklon poslao i ovaj šampon, da imate da se operete tamo malo. Ne mora, brate, ne perem se ja nikad. Čak nikad, da, dobro. Ne, nećeš, neće šampon i kao ono baš da se isprsi onako luksuzan poklon za rođendan sat i sledi, pa... Hoće mi šampon eventualno da pijem ako dobijem čir. To je kada dobijem, nema šta ako. Ovde. Dobro. Sigurno, na zapadu, Nenade, u Evropskoj uniji je takav stres, takvo takav užas. Znači, čir mi je garantovan, šampon može. Zbog toga, eto, da pijem. Čuo sam se pije ne, šampon. Ne da piješ šampon, ja ću ti pošteti šampon da se opereš. A jok, ja se ne perem, Nenade, to dobro. Svi znaju. Pa... Dobro, e, ali Mare, polare... mogu ja tebe da zamolim nešto ti meni da pošalješ? Šta, brate? Pa da, jedno, dva, par litara dizela mi spakuj nekako. Ode dizelu, tri lepe šargarepe. Evo, Nenade, evo ja pijem dizel. Kao što vidiš, pošaljim, ove... pošaljim malo da imamo dizela. Ovaj, njam. Dizel je stvarno jeftin, Nenade, ali ne znam kako da ti ga... Dobro, mogu da ti jedan pošaljem u boci, a mogu i pismo, razdajnicu kad ti budem pisao, ja ću da je utopim u dizel. Utopi, pa ja ću da sedim posle. Ti cedi, lepo bit će ti sad do trafike da kupiš još malo leba. Eto, taman. Pa da dodem da ti kupim ovaj parizer i ove stvari što treba. Nego, Mare, mi se sprdamo i zezamo sa ovim, a u stvari on je počeo predizbornu kampanju. Znaš šta? Prvo, on je počeo predizbornu kampanju. On je počeo PR kampanju za... prehrambeni trgovinski lanac koji je upravo reklamirao. Dakle, gledali smo ga kako reklamira proizvode koji mogu da se kupe samo na tom mestu. Nećemo kažemo kom dok nam ne plate reklamu. Njemu su uredno verovatno platili ispod stola i donedali mu crvene korpi. Ono čemu smo svedočili, to je prvo Vučićevo suočavanje sa potrošačkom korpom. On se prvi put posle 53 godine susreo sa ovim proizvodima. Znači, neverovatno je gledati, on je glumio da on, mislim, nije čak ni glumio, on kaže, ako se ne varam, ovo je sok. On ne zna šta je sok. On zna samo šta je rujno vino. Znači, i to ono, kaže, to ono Petrus, ono vino.
onda kaže, on ni jedan proizvod koji izvadi, on ne zna šta je. On ne zna šta je jogurt, on ne zna šta je parizer. On je gledao onu salamu, vidim, svi ga zovu parizer, ja ću, zahvaljujući Miroslavu, mom prijatelju sa Instagrama koji nas redovno gleda, ga zovem salamande. Dakle, salamander je izvukao salamu i on nije znao šta se sa njom radi. Znači, on je stvarno... Čekaj, provjeri, da mi se čovjek zove Miroslav, jeste, Miroslav, jebi ga. Znači, stalno se dopisujemo, čovjek izvaljuje, stalno deli sa mnom i dobro i zlo. Miroslav je rekao salamander. Dakle, salamander je izvukao salamu, razmišljao je par trenutaka šta s njom da radi i onda se setio da to ide na leba i majonez. I znaš šta, Nenade, on je ne znam da li je ovo predizborna kampanja, njemu je ceo život provodi u predizbornoj kampanji. Ne znam kako ti komentarišeš ovo što je on posle prozivke, voli te buvo, ti rediš, ja nemam više. Ja sam imao jedan list, brate. Znači, nemoj mi praviti zazubice, dekoncentrišeš me, brate. Evo, vratit ću se, kada se vratim sutra. Vidi kako je debelo. Da nešto da mu pokažem malo, da ga zezam. Vidi, Mare, kako je. Ajmo malo. Može. Tako, Mare. Ti kaj? Ništa, piću ja dizel, baš me briga. Dizela makar ima, nafte ima u Norveškoj koliko hoćeš, sad to što je salama jeftina, baš, skupa, pardon, baš me briga. I što ima 1,5% mesa. Šta kažeš ti, Nenade, što je on, ali mi ne znamo da li on to radio, jer mi smo prvi, naravno, smislili, on je znao, naravno, kao i obično, on je za sredu ujutru, kad zna da smo mi već snimili epizodu, najavio da će drždere ovo što je reklamirao građanima. Dakle, mi smo, a zna da ćemo mi da jedemo, jer mi uvek jedemo, razumiješ? Mi jedemo više i češće od njega, koliko god on zdravo, pasulj. Šta je već zdravo sve, jebote, ne zna više šta je jeo. Mi smo, zahvaljujući njemu, jeli lignje, jeli smo paštetu, ajvar, jeli smo ćevape, nemoj da zaboravimo ćevape. I evo sad smo jeli parizer. Ali, Mare, zaborali smo jedan deo. On je najavio na ovoj konferenciji za štampu da će penzioneri između 25. novembra i 5. decembra dobiti svi po 20.000 dinara jednokratne pomoći. To ti je negde oko 250 miliona evra besplatnih para za njega, a jako skupih za nas, koji će dobiti penzioneri uoči izbora. Tako da čovek ništa ne radi neplanski. Ovo je još jedno poniženje naroda maksimalno. Narodu uvaljuju parizer koji ima 3% mesa. Ja ne smijem ni da pomislim šta ima u onih 97. I Vučić je uspeo da skrene priču na to da eto brinu o siromašnim i tako dalje. Mene samo zanima, ako smo ekonomski tigar takav kako jesmo, kako uopšte onda imamo siromašnih ljudi, kako uopšte onda imamo situaciju da će ljudi da se guraju u prodavnicama i da jure taj parizer od 250 dinara kilo. Ono što, naravno, nikada neće Aleksandar Vučić da kaže u ovim prilikama, to je da nas čekaju teška vremena koja se tiču poskupljenja struje. Dizel je već otišao na iznad 200 dinara. Kažu da se probija gornja granica i da će veoma brzo biti na nivou od 220 dinara. Sve će to doprineti da skoče cene osnovnih životnih namirnica mnogo više. U njegovoj korpi nije bilo mesa, koje košta između 750 i 1.500 dinara, zavisi kako ko je. U toj njegovoj korpi videli smo mnogo toga, ali videli smo da nema jaja, što može da se tumači i drugačije, ali pogledajte svi koliko košta jedno jaje. I na kraju, ovo je vreme kada domaćice spremaju ajvar. Pogledajte, na pijaci je kilo paprike košta 300 dinara. Znači, razmislite dobro šta je pametnije, da li jesti ajvar ili parizer, ali čini nam se da nama parizer ne gine. A, Mare? Da, brate. Izvini, kačio sam sliku našminkanu na dobar loš zao na Facebook. Što se mene tiče, ja sam,
Ne bih se pecao na njegov PR, on je dakle, pokušao sebi da promeni nadimak. Neće ti, brate, uspeti, znači zvaćemo te kao i do sad, na različite načine, ali ne i parizer. Mislim, neko je rekao da se na nemačkom, ja ne znam, ono, nemam pojma, ovaj, da se Kurtom kaže parizer. Ne, nisam čuo ovaj, za to, ovaj, ali to sam pročitao u nekom od komentara. Ne bih, dakle, ovome pridao nekakvu posebnu pažnju, osim kao fenomenološkom dokumentarcu, gde smo mi mogli da vidimo lika koji je navikao da ždere, znate, i da pije samo najskuplje stvari, on pored ovoga nije prošao, pa to je zanimljivo. Jedino ovome, ta njegova izbečena faca koju on nije mogao da sakrije kada se susreo sa ovaj, jogurtom i sa kafom iz prodavnice i sa deterđentom i sa šamponom za bebe. Ništa on od svega toga pod milim Bogom za sve ovo vreme nije video. Zato što je lik rođen sa zlatnom kašikom punom punjenih lignji u gubici svojoj. Tako da znaš, jevata, ovo je baš bilo do jaja za videti. Eto. Ja i dalje tvrdim da je ovo zvanično dokaz da je kampanja počela. Ne bi se on ovako igrao. On duše sad ne zna da li će i uspeti da kod Ćaleta glavnog izboksuje datum za izbore s obzirom na situaciju oko Kosova, ali ono mene što jako brine i što me zabrinjava jeste kakav će odgovor opozicije biti na ovu parizer kampanju. A dok se to ne desi, nažalost, moramo da mnogo vodimo računa u periodu koji dolazi, jer u ovoj zemlji se slučajnosti nikada ne dešavaju slučajno. Ono što znam, pre svega najvažnije, da je Peđa za sada dobro i da se oporavlja, da je u stabilnom stanju, a sa druge strane, ono što znam iz njegove izjave je to da je on vozio biciklu između dva kružna toka u samom Šeovcu i da su ga prvo izgurali na bankinu sa namerom da ga provocirali šta već, ta dva automobila sa nekih 7 momaka u njima, a onda posle samih provokacija i dobacivanja da produže na kružni tok, naprave pun krug i da se vrate sa namerom da nešto urade. On je krenuo da izbegne taj bilo kakav susret sa njima i da stigne do samog parkinga Tempa gde postoje kamere, međutim, oni su ga sustigli na tom isključenju i udarili auto. Policija je izašla na lice mesta, svi su usnimljeni, sve je zabeleženo i izašla je čak i istražni tužilac i utvrdila da su u pitanju 7 osoba, da neki nisu iz Kraljeva, da među njima postoje osobe sa službenim legitimacijama, pretpostavljam pitomci Policijske akademije, i da su oni u nekom trenutku izvršili to teško delo iz oblasti saobraćaja, te nije određeno zadržavanje, ali da je sigurno postojala namera da se to delo učini. Znaš šta, ono što je simptomatično, to je kojom brzinom je ova zabrinjavajuća informacija i pored truda svih nas da iskažemo javnu podršku, nekako u roku od odma prestala da postoji. Dakle, to je ono što mene, pored samog čina napada na našeg druga i gosta u Dobar loš zao višekratno Peđu, to je ono što mene zaista najviše brine. Dakle, pojedine stranke su se oglasile saopštenjima koje su preneli na društvenim mrežama. Jedini o tome govorio opet Boris Tadić. I ovako mi, okolo prijatelji, rodbina i saborci, što se javljamo, ono što meni smeta, to je jedan odlučni iskorak protiv ovoga što se desilo. Jer gospoda policajci su očigledno namerno udarili biciklistu. Mi nemamo dovoljno informacija da li su ga oni prepoznali. Ako je tu bilo nekog policajca iz Kraljeva, osim ovih iz Novog Sada, ja ne mogu da verujem da oni nisu prepoznali ko je biciklista koga su maltretirali. Dakle, priča koju smo, njima je trebao čitav dan da izmišle, dakle, da izvagaju šta će uraditi sada, i onda su zaključili da je saobraćajna nesreća sa teškim telesnim povredama koji izazvao pijani vozač, ipak bolje zvuči nego pokušaj ubistva.
sa time su izašli i onda smo mogli da čitamo srceparajuću ispovest gospodina koji je vozio kola u režimskim tabloidima, koji je pričao o tome kako je eto njegova jedina greška u životu, njegov jedini greh je to što je bio jampi i to što je vozio od Kragujevca do Novog Sada preko Kraljeva ili gde je već bilo to momačko veče, s koga se vraća iduće večeri, pijan. Dakle, sve ono što smo čuli, uključujući i to da je jedan od putnika rekao Voštiniću, ako nisi mrtav, ja ću te dokrajčiti. Tako sam čuo na televiziji kod vas da je neko iz lokalnog fronta to rekao. Dakle, sve ostalo je izuzetno zabrinjavajuće u najmanju ruku, da bude blag. Šta ti kažeš, Nešo? Ja sam apsolutno siguran da ovo nije slučajno, da je ovde postojala jasna namera, ne znam u kom stepenu, da li je to bilo dogovoreno ranije ili je to spontana namera kada su oni videli i prepoznali našeg druga i saborca Peđu, koji inače tri puta bio dobar loš zao. Meni samo ostaje da se nadam da će u subotu na protestu, barem u Kraljevu, Kraljevčani izaći i solidarisati se sa svojim sugrađaninom, jer utorak su momci iz lokalnog fronta i devojke lepo primetili šta bi bilo da je neki nepoznati čovek bio na biciklu i da se sve to desilo. To bi se zataškalo i niko nikada ne bi odgovarao. Ne brinem se ja za ove momke, neće ni oni da odgovaraju, ali ljudi, shvatite da protiv ovih ne možemo da se borimo tako što ćemo da sedimo pored tastatura i da kucamo na društvenim mrežama. Ovde mora da se desi aktivizam koji je bio 96. 7. 2000. godine na snazi. Moramo da pokažemo da smo jaki, jer ovo, plašim se, doveći do toga da će neko od nas stvarno da nastrada i da se ništa neće desiti ni tim povodom. Da niko ne bi nastradao, ajmo lepo da se borimo za ove ljude koji su barem do sada napadnuti. Mislim, Neno, da izvini, da je potrebna jedna preventivna samoodbrana. Dakle, da, apsolutno. Ljudi moraju na drugačiji način da se organizuju u svojim sredinama. Oni moraju da budu svesni da su im životi ugroženi. Evo, ja sam primer, mislim, sad ne mogu svi da pozovu Pen, pa da Pen kaže, čoveče, šta se kod vas dešava, pa da te izmesti. Dakle, ako si prinuđen da ostaneš tamo, moraš da nađeš istomišljenike, s tim istomišljenicima moraš da napraviš, ne da kukaš preko društvenih mreža, nego morate da se nađete i da napravite određeni plan akcije, kako preventivno da funkcionišete. Znači, nemojte sami ići voziti biciklu, ti, Nenade, nigde ne izlaziš sam, to znamo. Dakle, i pod video nadzorom si, ljudi, naročito vi koji se ističete, pazite, dakle, organizujte se i dajte do znanja da ste organizovani. Znači, mora da se ide na jedan malo viši nivo organizacije i mora da se shvati da su zapravo oni koji se usude da kritikuju taj režim tamo najugroženiji. Pritom ne mislim na opoziciju. Opozicija se eto drži zajedno, vidjet ćemo i kasnije i njih ipak, znaš, štiti ih i budžet i njihove pozicije koje trenutno imaju, dakle, u parlamentu, i to malo su zaštićeni, usudio bih se da primetim, od jednog Predraga Voštinića koji, evo, očigledno ni putem medija nije zaštićen, jer on je bio vrlo kratko prva vest. Ja bih ga držao kao prvu vest sve vreme na svim nezavisnim medijama, ali ja nisam urednik nezavisnih, ja nisam urednik čak ni ove emisije. To je Nenad. E, hvala ti na unapređenju. Hoću samo da ti kažem da sve, sem definisanja ovog krivičnog dela kao pokušaj ubistva, je katastrofa. I još jedan poraz srpskog pravosuđa. Znači, ako neko namerno napravi uđe u kružni tok da bi se vratio i da bi uradio nešto, to je u saobraćaju pokušaj ubistva. To nije ne znam šta. To nije
slučajna saobraćajna nesreća koja može svakome da se desi. Ovo je namera i... Nenade, oni su njega najpre provocirali i... Razumeš, jer je čovjek vozio biciklu ispred njih. Otvarali su prozor, dovikivali im i pokušali da ga izguraju. Kada im to nije pošlo za rukom, jer su evidentno brži od bicikle, morali su nekako da nastave i onda su se setili da obrnu. Pa to ti kažem, znači to je svesna namera. Da bi gospodin... oni su išli na pumpu, imali su 1% popusta na pumpi, zato su se okretali, tako kaže Dečkić, koji je pijan oborio biciklistu. A u ostalom, vreme brzo leti, vidjet ćemo na kakvim će se funkcijama ti kadeti Policijske akademije uskoro naći. Ima da te hapse, Nenade. Pa, to hapti ti kaže. E. Naša opozicija je preduzela odlučan korak u borbi protiv vlasti Aleksandra Vučića. Mi, predstavnici opozicionih političkih partija, organizatori protesta Srbija protiv nasilja, zahtevamo raspisivanje ovih izbora zato što se nalazimo u dubokoj društvenoj i ekonomskoj i političkoj krizi i zato smatramo da ono što nam je Aleksandar Vučić poručivao preko medija, a to je kad budete zahtevali izbore, dobit ćete ih. I on to stalno nama govori preko medija, preko Instagrama, društvenih mreža, a mi mu ovog puta šaljemo formalni zahtev. Formalni zahtev za koji očekujemo odgovor, i to vrlo brzo odgovor, ne odugovlačenje. Zahtevamo odgovor i zahtevamo izbore koji će biti razdvojeni i od onih koji dolaze redovno, a to su pokrajinski i lokalni izbori. Znaš šta, Nešo, mi sad, ajde, nećemo, prošli put smo dosta govorili o tome otkud ovo sada. I sad kad bismo ponavljali, opet bismo dodatno ukantali naše drugare iz opozicije, što jel ne želimo, rekao bih. Zato ajde da vidimo, da pogledamo u budućnost, da vidimo šta će to i da li će da se desi. Prema onome, dakle, pouzdanim informacijama kojima ja raspolažem, ni Vučić, koji se očigledno pita za apsolutno sve, što je neverovatno, znači ni on ne zna šta će da bude. On je bacio rovca, ovi su se upecali, da su se dogovorili, neki od njih i on, pošto meni se čini da je neko iz opozicije požurio da se upeca na tog rovca, namerno ili slučajno, to bi trebao neko drugi iz opozicije da nam kaže. I sad odjednom imamo celu opoziciju koja, dakle, rukovodi protestima, koja traži izbore. Zašto? Verovatno zato što je to najbolji način da se protesti nekako, ne mogu reći isplate, jer malo je bedno da tako gledamo na te stvari, nego eto da se materializuju. I oni sami kažu da pobede na izborima pa će da se zahtevi protestanata ispune. Što znači da ako građani ne glasaju za opoziciju, oni će biti krivi što su protesti eto, doveli do neispunjenja zahteva. Tako da je jedan dobar način da se protesti pretoče u nešto, u novih 15%. A s druge strane, problem je u tome što je vrlo moguće da nikakvih izbora neće ni biti. Jer čuli smo, bukvalno juče kada smo snimali, su Amerikanci rekli, si ti normalan, vrate, ne mogu nikakvi izbori, mora ispuniš Ohridski sporazum. Znaš, tako da šta ti misliš, Nenade? Da li će izbora biti ili ih neće biti? Ako budu, da li ćeš izaći na glasanje i za koga ćeš glasati? Ja ne mogu, ja sam mnogo daleko. A da dolazim nešto baš i ne bi. Mnogo si mi pitanja postavio. Ja sam odgovorit ću ti, ali hoću prvo da kažem da opozicija ima veliku šansu da pokaže karakter i da pokaže da stvarno zaslužuje ovakav tretman i kod nas i kod naroda, a to je ako bude čvrsto opstala uz taj uslov da izbori budu samo vanredni parlamentarni i vanredni beogradski. Ako Vučić uvali u to i izbore koji su lokalni i pokrajinski, onda od tog posla nema ništa i bit će jasno da opozicija jednostavno nema ni snage, ni mogućnosti, ni karakter, niti bilo šta da može da uradi. A na dobrom je putu
Mare, da se to desi, jer Vučić je već juče napravio neku kalkulaciju u fazonu, aha, oni traže da ja raspišem izbore u decembru, što znači da izbori ne mogu da budu pre 2. marta, a 2. mart je već polako termin kada bi mogli da budu raspisani lokalni i pokrajinski izbori, jer se sećaš, oni su održani da li marta meseca 2016. godine ili aprila, ne, mart mesec, mart, februar. 2. marta su bili. E, da. Evo, gost pomoć. Tako da se plašim da će Vučić da nasanka i da će opet da sprovede svoju agendu, ne bi li svoje ime dao za sve izbore koji treba da se dese sem predsjedničkih. I ja očekujem da opozicija pokaže svoj karakter i da ispuni to svoje obećanje, ili kako bi ga ja nazvao, da insistira samo na parlamentarnim i na beogradskim izborima. S tim i u dobro, vezi... Čekaj, Nenad, i šta ako ovaj ne da, onda bojkot, šta? Pa da ti kažem jednu stvar, bojkot više ima smisla sada nego onda kad smo se borili za izborne uslove. Više ima smisla sada, jer on neće da ispuni ni jedan zahtev, neće ništa, omalovažava, vređa, kaže da su nepismeni, da su ovaki onakvi. Aj mi daj jedan razlog zašto bi izašao na sve izbore i njemu učinio. Mislim, to je ono što ti kažem, Mare. Navlačiš me da kažem nešto zbog koga bi DLZ mogao da stvarno bude ono okačen ono kao ono neka najgora moguća stvar na opozicionim zidovima, jer to stvarno ne želim. Ali kažem ti, eto, ja u zavisnosti od toga da li će izbori i na šta će oni pristati, zavisi to da li ću ja izaći, da li ću glasati. Evo, odmah ti sada kažem. I to vidi, više sam prestao stvarno da gajim iluzije o jednoj izbornoj listi i tako dalje. Vi pozivate narod da se ujedini. Brate, svaki dan se delite. Sad ste se podeli zbog, ajde ne psujem, zbog Facebook stranice, ljudi moji, ili je moguće da ste toliko neozbiljni. Dajte bre, mi dolazimo u vreju situaciju da parizer moramo da kupujemo 250 dinara, vi se brinite za Facebook grupu koja ima 80.000 članova. Mislim, malo ozbiljnosti, dajte malo da uradimo zajedno svi što treba, jer nećemo preživjeti. Jednostavno, evo, i bicikliste ubijaju. Nećemo preživjeti, ljudi, shvatite to. Nenade, evo, ja bih ovako gledao na stvari. Znači, ja ne verujem da će ovaj dati ono što opozicija traži, on će da ih nekako zezne pa to. I daće neke polovične izbore. Oni ne mogu, naravno, da, nemaju očigledno autoritet da mogu sada kao da izdestvuju da narod ili da oni kao izdestvuju baš onakve izbore kakvi bi oni hteli. Očigledno da niko nema tu vrstu autoriteta osim američke administracije koja će kaže kad će i koje izbori da budu. Ono što ja bih se složio sa Vesnom Pešić, koja je rekla da ako u proevropskim strankama, ako ćemo to tako nazvati, a njih ima ne samo ovih koje su organizatori ovih formalni organizatori protesta, nego ima i još van parlamentarnih poput recimo Ponoša, pa pomenutog Elvisa Tadića, pa onda ima, pa možemo i Vuka Jeremića, naš iz te desnice možemo da izvučemo Vuka Jeremića i Boška Obradovića kao nekoga ko bi mogao da prođe kao opozicija. Dakle, ako bih video jednu kolonu i samo tada, onda bih bio u fazonu, ovi ljudi zaista imaju svest kako se menja vlast ovaka kakva je. Ovi ljudi zaista, svi zajedno imaju svest kako se vraća demokratija u zemlju. A to je da svi mi koji smo za demokratiju moramo da stanemo protiv ovih. To je toliko prosto da ne može da se kaže kako smo odustali od priča u jednoj koloni. Ako postoje dve proevropske kolone, jedna od te dve kolone nije prava opozicija. Eto, tako ću reći. Prema tome, onaj treba pažljivo gledati ko se ujedinjuje, na koji način i šta govori. A treba takođe videti ko od opozicije ne želi da se ujedinjuje. Znači, ja ne vidim logiku da se... Čekaj, Mare, stani, molim ti, izvini. Ti pričaš da vidimo ko neće da se ujedinjuje, a oni se razjedinjuju. Pa evo... Razjedinila se Narodna stranka, razjedinilo se zajedno.
Kako će to da se ujedini? Aj mi objasni, molim te. Evo, imamo prvi korak. Imamo, dakle, ujedinjenje DS-a, Zelenovića i Ponoša i Rumuna. Dakle, to su četiri. Svako može tu da dođe, tako su oni rekli. Naravno, ja bih, Nenade, da ja sam opozicija, ja bih prvo, naravno, sastančio, sve se dogovorio, a onda bi izašlo nas desetoro ili dvadesetoro pa i rekli, to je dobro. Ali ne može, očigledno, nije to tako opozicija. Sada, znači, zamisli sad, imamo u jednoj koloni ovo, a u drugoj koloni imamo Đilasa, ovoga Pavla Grbovića, ako tu postoji uopšte razlika, i ne znam, gde će Ćuta, gde će... Ne davimo Beograd. Gde će ne davimo Beograd. Znači, već to je po meni nešto što nije, naš Vesan Pešić je u pravu, kao i uvek. Znači, to sve što sam nabrao mora biti zajedno. Inače, neko tu među nama nije naš. Ali ne možemo ti, ja, Nenade, koji smo izopšteni i cancelovani od strane iste te opozicije, da nagađamo ko tu nije naš, nego treba neko iz opozicije da skupi hrabrost i da kaže, evo ljudi, mi mislimo da ovi rade... A ne da pričaju nama po protestima ko i šta ogovaraju jedne i druge. Čoveče, ogovaraju najstrašnije. Nemojte, bravi, izađite, recite otvore. Nemoj, Nenad i ja ispadamo grbavi. Dobar i loš i zao kvari posao. Ne, dosta toga. Možda bi opozicija mogla nešto da nauči i od starog vuka, a to je Svetislav Pešić. Jedan za svi. Moraju nešto da urade, inače, ja sam to već rekao, bit ćemo sretni da se kvalifikujemo za velika takmičenja. A medalja neće biti. To kažem vrlo, vrlo odgovorno i vrlo jasno. Avramović više, mislim, stvarno, već su počeli visevi, krade ko da je član SNS-a, znaš, to je po ovima. Moj mene da gledaš. Što? A? Što? Ne voliš viceve? Ne volim da kradem. A to? Jadni ti momci, svi se otimaju oko njih. Dakle, vidim, mislim, nema šta se otimaju, zna se čiji su oni. Išli su na prijem, dobili su lovu, dakle i bili su na balkonu. To je ekipa koju oni pripadaju. Naravno, oni pripadaju i celom narodu koji ne želi da vidi ovo malo pre što sam naveo. Čestitke, srebro, sija, zlatim sjajem. Ja ovo prvenstvo nisam pratio. Ne mogu, brate, neću da davim više uopšte, jer sam vidio da nema ono svrhe. Vidim da svi odlepe, polude popuno kad se nešto igra. Zaborave, brate, ono, na sve podele, patriotizam je jači od svega, izgube razum, počne, brate, da vlada Srbija, da se igra kolce, brate, da se cepaju trubači. Ja to nikada nisam mogao da shvatim, naročito ne sad, tako da, eto, to je bio moj komentar na ovo. Čestitke, bravo. Moj komentar je da niko nije očekivao da će momci da uzmu srebro, uzeli su. To je isključivo njihov uspeh i Svetislava Pešića, u koga ni ja nešto nisam imao naročito poverenja, naročito posle evropskog prvenstva, ali nisam se oglašavao. Čovek radi svoj posao najbolje što ume, kao i mnogi od nas. Ali Mare, on je dao jednu žestoku kritiku SNS-a i rekao je da ništa od medalja neće biti ako nastavi ovo da se radi u budućnosti, a nastavit će se sa forsiranjem Crvene zvezde. Nastavit će se tako što će da se pravi mali kao balans, tako što će da se pomaže Partizan. I mi nikad više zdrav spor dok i ove vlasti nećemo imati. A sve ovo što se dešava i što je uradio Đoković sada ponovo, to su individualni kvaliteti koji niko ne može da ospori. Šta je nešto uradio? Pa uzeo je US Open. Stvarno? Jeste. Tako da, čini mi se da sam malo iznervirao jednog snimatelja, ali nema veze. Navijam i ja za Zvezdu, ali šta da radim kad je tako? Tako kako je. A eto, vidiš, brate, ljudi su ostrašćeni do te mere. Znači, neverovatno je koliko ja ljudi vidim koji su, znaš, do juče bili normalni, onda se igra neki basket, oni potpuno polude, krenu da srbuju po društvenim mrežama. Ma ne, nije ovo srbovanje. A šta je, Nenade? Ovo je više odnos u Crvenoj zvezdi. Ovako generalno dobro, zato što ste se vi cigani međusobno... Pa to je to.
To je mi cigani. Pričat ćemo još o ovome, naravno, a samo da kratko izreklamiramo danas i Novu, naravno i Televiziju N1 i Televiziju Nova S, kao i portal Nova RS. Idemo kratko na džingl i vraćamo se u studio gde nas očekuje razgovor s našim gostom. Dobar. Loš. Zao. Dragi gledalci, 269. izdanje vašeg omiljenog podcasta Dobar, loš, zao, a u njemu prvi put, uopšte ne znam kako nam je promaklo, 269 epizoda ga ranije nismo zvali, ali bolje ikad nego nikad, Dinko Gruhonjić, naš kolega novinak i profesor žurnalistike. Dobrodošao, Dinko, kod nas u podcast. Bolje vas našao. Hvala na pozivu. Izvini što je tek sada, ali eto, svakom se desi, pa i nama. Ti si, Dinko, mi smo svi sakupljači uvreda i pretnji, i pretnji smrću čak. Ti si jedan od najistaknutijih kolekcionara. Pionir, tako reći, pionir. Da, ajde da počnemo, dakle, od onoga što je aktuelno i što zaista ne bismo da se tako brzo zaboravi, ali nam izviče kroz prste, a to je napad na Predraga Voštinića. Pa napad na Predraga Voštinića je zapravo ono što se zove, što je još jedna epizoda normalizacije nenormalnog, jel'i, I to je ono što mi živimo svaki dan i to je ono što zapravo uzima maha sve više i to je ta crvena linija o kojoj često govorim, koju još uvijek nismo prešli, a preći ćemo je kad umjesto samo da povrede Predraga ili nas trojicu ovdje ili još mnoge druge hrabre ljude koji srećom još uvijek ima u Srbiji, kad nas počnu otvoreno mlatiti, pa što da ne i ubijati, jel, po ulicama, jer kao što znamo, to su potpuno isti izvođači radova kao oni iz 90-ih godina, ali čak i personalno su isti ljudi u pitanju, jel, tako da ne treba imati nikakve iluzije da će siledžija ustuknuti pred našim apelima, pred našim saopštenjima. Oni će ustuknuti isključivo kao i sve siledžije na ovom svetu ukoliko shvate da mi imamo ozbiljnu nameru da se branimo, a po potrebi da napadamo. A kako ti se čini reakcija na ovo? Znači, reakcija kao da je izostala praktično. Mislim, stranke se nisu nešto pretrgle, mediji takođe. Pa to je ono što je jako opasno zapravo i što otvara mogućnost da se nasilje normalizuje do te mere, da postane potpuno prihvatljivo. To je ta neka vrsta, kako da kažem, ljudi su oguglali na takve vesti. Danas, sutra, ako bi se, ne daj Bože, nekom recimo od nas trojice koji smo ovde u studiju, što virtualno, što fizički nešto desilo, ljudi bi samo klimnuli glavom i rekli, pa okej, mislim, to nije ništa neočekivano. Kažem opet, ja sam dovoljno mator, pa se sećam 90-ih godina, pa se sećamo, jeli, i kakva je stigmatizacija bila tokom 90-ih godina prema raznim ljudima, jednako kao i sad, i kako su ti ljudi zapravo bili odstreljeni, počeo od naših kolega Dade Vujasinovića, 94. Slavka Ćuruvije, 99. pokušaja atentata na Dejana Anastasijevića, pa na Vuka Draškovića. Pantić iz Jagodine, da ne zaboravim. Pantića, da, njega su ubili posle 5. oktobra 2001. Da, pa Zorana Đinđića koji je morao da pobegne iz Srbije, da se skloni u Crnu Goru. Tokom bombardovanja. Čije su ubistvo zapravo pripremali svih tih koliko godina, koliko je on bio na političkoj sceni i gde su ljudi zapravo shvatili ko je bio Zoran Đinđić tek kad su ga ubili, pa smo imali, ne znam, 500.000 ljudi na ulicama Beograda. Dakle, to je ta reakcija, kako bih rekao, jedno kuvanje žabe na najgori mogući način da se ljudi naviknu na nasilje, kao što su se mi bili navikli na nasilje kad su počeli ratovi. Kako je moguće da ništa nismo naučili?
Pa nismo naučili zato što mi u međuvremenu se, kako da kažem, rodila naša deca, pa su ta deca porasla, pa ta deca nemaju prosto biološko sećanje na 90. godine. Oni imaju to posredno, kao što sam ja imao o Drugom svetskom ratu iz priča, ali potpuno druga stvar kad to ostiš na svoje koži i kad znaš koliko je to opasno i kuda to sve može da odvede. U poređenju sa onim kad slušaš od matoraca, šta se sve dešalo 90. godina. Ali, ljudi začas zaborave, to je valjda neki odbrambeni mehanizam. Ljudi začas zaborave na zlo, potisnu ga negde i to je čuvena nada iz Pandorine kutije. Kad su sva zla pokuljala, ljudi zaboravljaju da je nada bila u korpi sa zlom. Znači, nada je takođe zlo. I pored toga je slepa. Tako da, to je logično. Mislim, nismo mi po tome ništa specifično u odnosu na ostale homo sapiense. Mi smo samo malo fatalisti, pa mislimo da smo u svemu izuzetni, kako u tenisu i košarci, tako i u nesreći. A da li, Dinko, misliš da, evo, imali smo eskalaciju nasilja 3. i 4. maja, dakle, vrlo ta spirala je tada baš onako postala očigledna kako se dešava i mislim da od tada, evo, prošlo je 4 meseca od tih zločina, od tada je nasilje bukvalno postalo svakodnevica. Mi možemo da prisustvujemo i da čitam, ja makar evo ovde preko čitam zastrašujuće vesti, a nije da čitam samo Crnu hroniku, nego jednostavno neprekidno neko nekog ubada noževima, neko puca, prebija. Migranti se upucavaju uz očiglednu podršku srpske policije kaj Subotice. Da li su vanredni izbori rešenje za ovaj problem? Pa izbori su rešenja za ovaj problem isključivo ako mi uspemo da se izborimo za ono što je fundament demokratije, da se izrazim ovako politički, a to su slobodni izbori. Jer mi smo izgubili sa dolaskom Vučića na vlast ono što je bila po mom sudu glavna tekovina 5. oktobra, a to su slobodni izbori. A opet da podsjetim na 90. godine, krvavo smo izborili to, te slobodne izbore. I mi možemo da pričamo o bivšoj vlasti šta god hoćemo, ali moramo da podsjetimo da je Vučić došao na vlast na slobodnim izborima. Dakle, imali smo tu tekovinu od 5. oktobra pa do 2012. godine, kada je ta tekovina ukinuta i Vojin Dimitrijević, pokojni profesor međunarodnog prava i direktor Beogradskog centra za ljudska prava, je ove fenomenalne političke analitičare i predstavnike diplomatskog kora zapadnog, koji su tada, kao što se sećamo, također podržavali dolazak Tome Nikolića i Vučića na vlast. Uzaludno ih je pokušavao ubediti da ako oni dođu na vlast, da mi više izbora nećemo imati. Dakle, od 2012. godine do dana današnjeg Srbija nema izbore. To nisu izbori. To je samo jedna forma da imate neke glasačke kutije i sve ostalo, ali to nema ni i od izbora. Dakle, ne postoji nikakva sloboda, sve je potpuno dirigovano, sve je potpuno organizovano. To je jedna mafijaška, hobotnicka i ratno-profiterska hobotnica koja je, dakle, ušla u sve pore društva i potpuno ga razvalila. Od opozicionih stranaka do civilnog sektora, pa i do samih građana, zato što je takva vrsta ubitačne ratne propagande u mirnim vremenima. Ovo čime se služe, recimo, režimski mediji, to je klasična ratna propaganda. Dakle, sve informeri koji su već započeli ne znam koliko ratova sa susednim državama i narodima, ili ovi Pinkovi, elite, zadruge i sve ostalo, to vam je sve deo ratne propagande. Mi smo to sve 90-ih gledali, ali mi smo prvo imali krv koja liptala sa RTS-ovim ekrana. Mi sad samo nemamo rat.
Imamo samo ratne nemamo rat, ali imamo zapravo ratno stanje. Sve drugo rat. Mi imamo ratno stanje. Dakle, imamo stanje tenzije koje Vučić proizvodi, jer je to stanje u kojem se on osjeća prosto kao riba u vodi, jer je on jednostavno radikal koji je tako politički odrastao, kojeg je Šešelj negovao i nunao u krilu, jeli? Tako da, ne znam, ono, sve je to potpuno logično, samo je pitanje kako pružiti otpor tome i izboriti se za slobodne izbore. Jer imaš moramo, ideju neku? Pa moramo se organizovati. Dakle, imam ideju, lako je meni sad da pričamo. Pa ne, lako i nama, ali da. U jednom trenutku stvarno dođeš do zida. Svi smo pričali o tome, treba neka radikalizacija protesta. Vodilo je ka tome da ako se ne uradi nešto, to će propasti. I šta je moglo da bude radikalizacija? Šta smo mogli to da uradimo mi kao građani da jednostavno stavimo do znanja, čekaj, majstore, ne možeš više? Pa ja mislim da mi kao građani bez organizovane političke snage koja će artikulisati protest, ne možemo ništa da uradimo, odnosno verovatno možemo, ali bi to značilo neko stanje totalne anarhije i ono da kažemo daj ga meni, prvi sam ga video, jeli, što mislim da niko od nas ne želi, jeli, jer otkud znamo da nećeš ti ili ja biti prvi kojeg su videli. Jeli, tako da, kako da kažem, politika bez političara, makoliko se to ljudima možda ne sviđalo, jednostavno ne može da postoji. Sad, izvini sad, da. Apsolutno se slažem sa tobom. Ja sam jedan od ljudi koji je od starta tražio i pitao zašto se političari ne pojave na toj bini. Da li misliš da je greška što se nisu pojavili? Apsolutno je greška. Ne samo da je greška, to je jedan teški kukavičluk. Jer mislim, zašto se bavite politikom u državi koja je sad izvanično hibridni režim, jeli, prema istraživanjima relevantnih međunarodnih institucija, vi ne želite da izađete pred građane i da se borite za glas. Pa kako mislite da se borite za glas? Izvinjavam se. Znači, jeli, i mi smo i 90-ih, opet se vraćam, izvinjavam se, stalno vraćam u prošlost, to možda i nisu dobre paralele, promenili su se okolnosti međunarodne i sve ostalo. Dakle, imali smo isto kilavu opoziciju, da se razumemo. Znači, da, nije opozicija, do posljednjeg trenutka. Da, nije opozicija iz 90-ih bila ne znam šta, ali smo imali onda, ti si govorio malo pre o mogućnosti bojkota. Bojkot da, ukoliko ima suvisao cilj, na primjer, kao što je bilo i 90-ih godina, imali smo 2-3 bojkota, pa je opozicija uspela da izdejstvuje ono što je stvarno tražila, zato što je imala jasan cilj. Dakle, to nije bilo razvodnjeno na ne znam koliko zahteva, nego na vrlo precizan jedan zahtev koji se mora ispuniti. Milošević onda pokrao izbore 96. Ali, pa smo hodali mesecima, pa smo imali koaliciju zajedno. Imamo i sad zajedno ovo što sam malo prepričao, koja se raspada. I ta koalicija zajedno, sećamo se, mi isto bila vrlo na klimavim nogama, spomenuta Vesna Pešić, pa Vuk Drašković i Zoran. Znamo kako su se oni isto lepo slagali. I onda smo dobili bombe po glavi i onda je vrag odneo šalu. Jeli? Onda više nije bilo ovamo ili onamo, nego smo dobili DOS. Mi smo se zezali u to vrijeme. Zamislite mene koji glasam za Koštunicu, to je prosto neverovatno. Jeli? Ali ima nas više. Da, ali je, ili za DOS-u kojem je bilo bivši generala Vojske Srbije, Crne Gore, Perišića, ovih kandidata za Haški tribunal. Jeli? Ali došli smo do zida kad je bila varijanta ili on ili mi. Znači, ili naš život, ili njegov zatvor. Još nismo došli do toga. Pa ja mislim da smo odavno došli do toga. Znači, kažem, ti 90-ih godina je naročito Zoran Đinđić bio čovjek velike energije i on je zapravo napravio ono što politička partija mora da bude. Politička partija, makoliko mi misli da danas živimo ne znam kakva tehnološki razvijena vremena gde možemo da komuniciramo sa glasačima. Ja znam opozicione političare i političarke koji, ne znam, imaju 250.000 pratilaca na Twitteru i onda se iznenade kako su loše prošli na izborima. Pa ne možeš na Twitteru da vodiš kampanju. Mislim, možeš, ali ti moraš otići, kao što je pokojni Đinđić radio, moraš otići od juga Srbije pa do severa Vojvodine, pa razgovarati s ljudima. Znači, jedan gest je dovoljan da dođeš i pitaš kako ste ljudi. I da im osnuješ, ne znam, ja mesni odbor ili opštinski odbor i tako dalje. I da nađeš partnera, pre svega na zapadu, koji će te u tome podržati. Dakle, to ovako sve, meni je lako da pričam, ali ja se ne bavim politikom. Dakle, pa eto, imam taj luksuz da se predstavim kao famozni politički analitičar, jel, koji ih je tušta i tma.
Ali mislim da jednostavno politička partija bez infrastrukture ne može da postoji. I to je to. Ovo što mi sad gledamo, nažalost, na opozicionoj sceni, od onih protesta prvih, još od protiv diktature, ako se ne varam, to je bilo još 2016. Pa preko Saše Jankovića, pa preko jedan od 5 miliona. Šta smo sve prešli? I znači, rezultat svakog protesta je zapravo bilo dodatna apatija i dodatno gubljenje energije iz razloga što niko nije imao hrabrosti da taj protest politički artikuliše, da rizikuje izlazak na binu, da rizikuje zvižduk. Mi smo to na kraju krajeva u vreme demonstracija 90-ih također doživljavali. Da neki ljudi prosto nisu bili dobro dočekani na bini. Ali to je politička odgovornost. Moraš izaći pred građane i moraš reći ja sam taj koji ima hrabrosti da, da vas pita za zdravlje i da se suprotstavi ovim bitangama. Dinko, malo pre si pominjao da treba naći podršku na zapadu za tako nešto. Čini mi se da postoji, ne bih rekao podrška, nego vrlo jak ruski uticaj sa druge strane, koji je, čini se, najjači u Srbiji, a onda iz Srbije se preliva u ceo region. Da li misliš da je Srbija u potpunosti pod ruskim uticajem ili Vučić uspešno balansira između, kako on to voli, da predstave istoka i zapada? Pa, ono, patetično govoreći, srce na u Moskvi, a lova je u Briselu, lova je u Briselu i u Vašingtonu. Jel? I nije, mislim, da budemo potpuno iskreni, nije Vučić ni prvi ni posljednji koji se tako ponaša kad je Srbija u pitanju. Taj mit, kako bi rekao, pan slovenski o Rusiji kao majčici svih slovenskih naroda, a u ovom slučaju naročito ne samo slovenskih, nego i pravoslavnih, seže do pa možda i 200 godina unazad, dakle, od srpskih ustanaka pa do dana današnjeg. Dakle, to nije apsolutno ništa novo. I da, Srbija jeste ono apsolutno ekspozitura kremaljske propagande, a boga mi, recimo mi u Novom Sadu imamo naftnu industriju Srbije koja je začudo sedište još uvijek u Novom Sadu. I tamo vi imate jedinu rusku firmu u stvari u zemlji. Da. I tamo ta velika zgrada u delu grada u kojoj ja živim na limanu, dakle ona nije samo, to je javna tajna, ona nije samo sedište kompanije, ona je sedište FSB-a za Balkan. Odnosno KGB-a, kako više volite. I naravno, ona je, kako bih rekao, glava hobotnice odakle se širi novac, odakle se finansiraju takozvane reke slobode u Crnoj Gori, koje su dovele do ovoga, do čega su dovele u Crnoj Gori, ili nove nade, poput Draška Stanivukovića u Republici Srpskoj, koji isto videli smo dokle je došao. Tako da je taj ruski uticaj prosto apsolutno sve prisutan. Mi na njega upozoravamo, kad kažem mi, mislim, retki ljudi, nažalost, u Srbiji, upozoravamo i zapadne diplomate, upozoravamo i famozne Amerikance, koji su naravno svega toga svesni. Ali pitanje za sve nas je zapravo ko je drugi politički faktor u Srbiji sa kojim, recimo, Vašington ili Brisel ili Moskva može razgovarati sem Aleksandra Vučića? Ja znam da je pitanje nezgodno. Ima neka ta ideja da, to sam čuo, mogu setim od koga iz perioda DOS-a, da ni sa njima niko nije hteo ozbiljno da razgovara dok nisu pokazali da imaju 20%. Ja mislim da smo mi daleko tih 20% i dalje, ali činjenica da neće ni taj zapad da troši ni vreme, ni resursa, ni lovu na nešto što nema efekta. Da, nešto što je na kraju kraja. A ovaj može da završi. Tu imamo u toj ekipi opozicijalno imamo vrlo mutnih tipova. Znači, mi kao prvo nemamo ono, to isto je priča koja se ponavlja tu i tamo u ovom delu kritičke javnosti. Dakle, mi smo imali zastave, ne znam, Amerike, Velike Britanije, famoznu zastavu Ferrarija na protestima 90-ih. Sad zamislite da se nas trojica pojavimo sa američkom zastavom na protestu ili sa, ne znam, nemačkom zastavom. Pa velike su šanse da bismo dobili batin. Dakle, ako želite da budete partner,
politika je veština mogućeg, dakle, pošto politika nije mašta. Onda morate da pružite ruku na onu stranu odakle želite da dobijete partnera. Ali možda je opozicija ovoga puta išla na tu varijantu veštine mogućeg i zato nije poslušala narod na ulicama kada su vikali Vučiću odlazi, nego su insistirali na manje atraktivnim zahtevima. REM, Informer, Pink, Vulin i Bata Gašić i RTS. Jer uporno se skandiralo Vučiću odlazi svuda. Yes. I to izgleda niko sem Vučića nije čuo. Yes. Ja imam taj utisak. Yes. Pa ne znam što se mene tiče, ja se slažem apsolutno s tim da jedini zahtev je Vučić u odlazi. Dakle, treba priču zategnuti do kraja. Dakle, svi znamo da je Vučić osoba koja brine od Parizera pa do, ne znam ja, do atomskih bombi. On zna i da li će Putin da opali atomsku ili neće. Dakle, ako je Vučić problem, kao što je Milošević bio problem, onda Vučić odlazi. Dakle, to je ono što se mene tiče jedini suvisao zahtev oko kojeg možeš da mobilišeš zapravo ljude, jer on je simbol zapravo svega toga što mi živimo svaki dan, a mi zapravo živimo nasilje. Mare, izvoli ovo sa... Pa ne, hteo sam da ga, samo da vidimo šta Dinko misli. Pošto se Vučić postavio kao neko, kao jedini politički faktor s kojim se može razgovarati, da li se zapravo može s njim razgovarati i da li se može od njega očekivati da će bilo šta da isporuči? Meni se čini, Dinko, da on čeka američke izbore nadajući se tamo nekom preokretu. Dakle, on beskrajno odugovlači. Dok on odugovlači, Moskva širi svoje pipke tamo sve više i više. Pa u to nema sumnje. Mislim, ja, od 2012. od kako je Vučić došao na vlast, iako su, jeli, nažalost, i neki naši istomišljenici polagali nade u Vučića koji će biti proevropski, bit će reformisan i tako dalje. Ja nemam pojma, nisam nešto bio naročito pametan, što nisam verovao, kao što ni dan danas ne verujem, da će Vučić ikada išta da isporuči. Jeli, jer on igra tu neprestanu igru gde... Ja sam imao prilike, mogu da kažem, nažalost, da svedočim na jednoj večeri sa nekim strancima, stranim nevladinim organizacijama i donatorima i našim ljudima iz NGO sektora, gde se pojavio Vučić. I gde je on zapravo sedeo sa tadašnjim šefom delegacije Evropske unije u Beogradu i sa tadašnjim američkim ambasadorom, dakle to više nisu isti ljudi kao danas, i gde je on bio manji od malog miša, manji od makovog zrna. Ma, nemoguće to. Da, apsolutno. Znaš ti, on kao ja nikome se... Apsolutno, da. Mislim, to sam gledao svojim očima i nisam bio naravno iznenađen. To je ta šibicarska igra. On ima priču za njih, ima priču za nas, jeli, i to je to, kao, a gde je kuglica, ali to je neprestano njegova igra, jeli, koja je providna, ali on s druge strane, zbog toga što je, da se ne lažemo, on imao zeleno svetlo sa zapada da dođe na vlast, kako bi rekli drugovi sa zapada, on možda jeste bastard, ali je naš bastard. Odnosno, naše kopile. Jel? I to nije ni prvi ni posljednji put kad su te geopolitičke igre u pitanju. Međutim, on je za tih 11 godina uspeo prvo da u prvim godinama je demokratska stranka potpuno razvaljena, uništena na najsitnije komadiće, iz front slana. Ljudi su bukvalno prošli ne kroz toplog zajeca, teško reći, ja znam pojedine sudbine pojedinih visokih funkcionera demokratske stranke, koje istine radi ni matična stranka nije uspela da zaštiti, jer su se svi plašili za svoju egzistenciju. Tako da je on razmontirao demokratsku stranku kao nosioca opozicije. Jeli? I tog momenta se zapravo njemu otvorila vrata da vlada kako hoće i da dođe u ovu situaciju, Mare, da bude jedini
sagovornik Zapada, jeli, ovaj, ili bilo koga drugog. Jeli. Ali mi ne možemo neprestano da se vadimo, kao što kaže jedan moj prijatelj, ovaj, vrlo kritički nastrojeni teolog iz Šibenika, evo sad da reklamiram, malo da, bio sam ovaj, na ovom festivalu. Fališ ovaj, u Šibeniku, Branko Sekulić, kaže, ja ne želim da kukam. Da li ja imam prijetnje u Šibeniku? Ima. Moja porodica je ovakvog i onakvog etničkog porekla, ali ja sam odabrao da kritikujem crkvu Hrvata ili takozvanu rimokatoličku crkvu i crkvu Srbije ili takozvanu srpsku pravoslavnu crkvu. Ovaj, i to je moj izbor. Dakle, ako je moj izbor da se bavim kritikom i da javno nastupam, ja ne želim da kukam. Ja želim da se organizujem. Dakle, ako je tvoj izbor da budeš opozicioni političar ili političarka, mani me kukanja. Nađi načina da se organizuješ. Jer sad je prošlo već 11 godina. I mi smo i dalje u nekom vakumu i mi i dalje tako, odnosno oni. Oni, dakle, 2023. kalkulišu da li će izaći na stage i obratiti se ljudima. Pa mislim, kako da tražiš moj glas onda na izbori? Kako neko da postane uopšte lider? Kako da... Pa da, upravo to, tako. Upravo da. Tako je. Tako Dinko, da... samo pre nego što pređemo na Magareći kuta, kratko da pogledamo i situaciju u regionu. Ti si bio zapažen kada je Jako Milatović postao predsjednik Crne Gore. Ti si odmah rekao, ovo je isto Moskva. To je isto, on je klerofašista i tako dalje. Bio si vrlo otvoren u kritici. Kako ti se čini danas situacija u Crnoj Gori? I odmah zatim možemo da prelijemo analizu ili da li možemo da te stvari razdvajamo ili da ih stavimo u isti koš. Hteo sam da te pitam za situaciju u Bosni i Hercegovini. Pa da, mislim, ja nemam nikakve dileme da ko je Jako Milatović. Situacija u Crnoj Gori ukratko izgleda upravo onako kako je Vučić zamislio da izgleda. Dakle, sad imamo te mučne pregovore o novoj vladi i sve ostalo. Zapravo je cela poenta u tome da se vlada što duže ne formira. Ne samo zbog Dritana Abazovića, jeli, koji je Vučićev proksi od samog početka, iako se lažno predstavljao, nego zbog toga da se Crna Gora prikaže kao nefunkcionalna država koja zaslužuje protektorat, a naravno da ćemo protektori biti mi iz Beograda. Jeli, Najbliži smo, ko će? Pa da, i već smo to isprobali 1918. Jeli, toliko dugo, da. Tako da imamo, što bi rekli, know-how, a i treba nam malo to toplije more, jeli, pošto ga mi još uvek nemamo. Jeli, tako da, to je poenta. Vučićeva strategija u Crnoj Gori je da pokaže da je Crna Gora nefunkcionalna država. I ovo će se vući sa pregovorima oko vlade, do Bog te pita dokada. Tu imaš proksije koji su od Dritana Abazovića, Jakova Milatovića i ovoga Spajića, koji su također bili ministri, sećamo se, u Amfilohijevoj vladi. Jeli? Tako da, što se mene tiče Crna Gora, čini mi se da je to. I oni su u dobroj meri, evo sad je već prošlo 3 godine, od litijaške kontrarevolucije. Oni su u dobroj meri, nažalost, uspeli da rasture jednu državu koja je bila zaista lider u evropskim integracijama. To nije nikakva patetika, to je prosto fakat. Iako je sad daleko od Evropske unije, skoro kao Srbija. Jeli. Bosna i Hercegovina je u užasnom stanju isto zbog Milorada Dodika pre svega, ali i zbog ovoga Dragana Čovića iz HDZ-a, odnosno ovoga hercegovačkog vlastelina, jeli, koji pomaže Dodiku. To je ta stara priča o pokušaju podele Bosne i Hercegovine između Srbije i Hrvatske, ne samo od vremena Miloševića i Tuđmana, nego i ranije, uključujući i drugo zasjedanje AVNOJ-a, kad je to bila velika rasprava oko toga da li će Bosna biti republika ili neće i tako dalje. Tako da Bosna i Hercegovina na ovim osnovama na kojima je sazdana kao Dejtonska država, kao što je rekao jedan moj prijatelj, liči na čoveka koji je pao sa 4. sprata, nekim sticajem okolnosti preživeo. I onda su došli bolničari, to je ova međunarodna zajednica, odneli ga na nosilima, prebacili ga u bolnički krevet i došli nakon 6 meseci, nisu ništa odradili, kosti zarasle u krivo, i pitaju ga zašto ne može da igra fudbal, i čude se. Eto, to je Bosna i Hercegovina. Dakle,
jako puno licemerja, jako puno toga da je ostala jednostavno van interesa velikih sila i to može da bude vrlo opasno. 4. novembra ističe mandat Eufora i mene zanima tvoje mišljenje kako će se dalje razvijati situacija. Da li Republika Srpska daljom samoizolacijom zapravo uspeva, to jest Milorad Dodik, zapravo daljom autoizolacijom Republike Srpske zapravo uspeva da dođe do onoga što je očigledno postavljeni cilj iz Kremlja, a to je donbasizacija Bosne i Hercegovine. Meni se čini da tamo ne postoji, pa evo videli smo juče kad smo snimali Šmita, koji nije imao hrabrosti dakle, da odradi taj sastanak, već je to odložio, a onda je posle Dodik slavo dobitno držao konferenciju za novinare. Dakle, da li, kao što je i Crna Gora postaje polako disfunkcionalna, Bosna i Hercegovina to već jeste, ali da li će iza 4. novembra doći do prave eskalacije na terenu? Pa, mislim, ako je taj zapad, šta god bio zapad, eto, koristimo taj pojam, nije naučio ništa iz 90. godina i bio iznenađen, ali po početkom rata u Jugoslaviji i naročito u Bosni i Hercegovini. Ako sad, nakon Putinove agresije na Ukrajinu, nastave da tolerišu zapravo ruske proksije na Balkanu koji imaju jedan jedini cilj, a to je da se otvori novo ratno, ne krizno žarište, ali je kriza već prisutna, nije nikad ni prestala. Dakle, novo ratno žarište u Evropi, onda tu nema neke velike nade, niti pomoći, pogotovo unutar same Bosne i Hercegovine. Ali, a to ne treba podceniti, tu vrstu opasnosti, sve iako je prošlo 28 godina od Srebrenice, iako je prošlo 28 godina od prestanka rata, mi zapravo živimo i dalje neko vreme zamrznutog rata, naročito u Bosni i Hercegovini. Ne treba uopšte gajiti iluzije da ljudi nisu zakopali puške, maljutke, noževe i ostalo i da može opet da kao borova šuma u Dalmaciji da se zapali dok si rekao keks. Ali ja nekako ne verujem ili prosto ne želim da verujem ili još uvijek imam snage da se čudim da će u vremenu Putinove agresije na Ukrajinu Zapad tolerisati bilo kakvu vrstu proksija Putinovih na Balkanu, samo što će im trebati očigledno malo vremena, ali imaju i neke druge prioritete. Ja se nadam također, prilično sam siguran da se Vučić preračunao glede Trumpa, to si isto malo pre spomenuo, i da Trump neće doći ponovo na vlast, ali sve u svemu čekaju nas, nažalost, zanimljiva vremena. Vremena, da. Ali bit će sve lakše uz Parizer. Apsolutno. Ja nisam se pokazao kao dobar domaćin. Pa nisi, mislim da. Ja sve gledam s ove strane, da onako nisam stigao ni da rušam, ali nema veze. Ovo, idemo na magreći kutu. Magareći kutak, dobar loš zao, 269. epizoda s nama u studiju je naš drugar i kolega Dinko Gruhonjić, inače profesor. I kasno je stiglo pitanje sa Twittera, nismo stigli da ga ubacimo. Pitali su ljudi kako ti kao profesor gledaš na to što deca na fakultetima su malo i slabo zainteresovane za sve ovo i nema ih na ulicama, ali dobro, to ćemo drugom priliku. Dobro, neka kažeš, šta kak je ako možemo da imamo vremena. Ajde, Dinko, to je stvarno zanimljivo. Ti si profesor, a mladi su motor budućnosti. Da, što bi rekao drug Tito, zemlja koja ima ovako... Ne mora da brine za svoju budućnost. Pa ja sam, kad govorim o svojim studentima, ja sam pre svega pedagog, tako da ja ne želim nikada da se gađam kamenjem na mlade, iako sam mator, pa imam sve razloge sad, da ih mrzim iz dna duše. Najgluplje reći kao recimo one dve nesretnice što su u Sarajevu dobile stipendiju, pa ih je Vulin prebacio ovamo. Ja sam rekao da nisu one krive, ja zaista verujem da nisu one krive. Mislim da smo nas trojica
deca vaspitani u takvom okruženju, u kakvom oni odrastaju, ili da smo nas trojica vaspitani, odnosno obrazovani u takvom obrazovnom sistemu u kakvom oni jesu, ja ne vjerujem da bismo mi bili nešto puno drugačiji sa nekoliko avangardnih tipova. Da, ali to je manjina. Ali to je manjina. Hoću reći ukratko, mislim da su mladi ljudi sistematski zaglupljivani kroz obrazovanje i kroz kućno vaspitanje i da su sistematski depolitizovani. Jer ja sam generacija koja je jel, obrazovana još u vrijeme socijalizma. Mi smo imali predmet koji je zvao marksizam i socijalističko samoupravljanje. To danas klinicima zvuči kao naučna fantastika, ali mi smo u okviru tog predmeta učili osnove politike i koliko je politika bitna za naš svakodnevni život. I ja sam shvatio još kao klinac da politika nije samo Vučić i političari. Dakle, politika je i kulturna politika. Politika je kako vam izgleda vaša zgrada. Politika je obrazovanje, svašta nešto. A oni su uspeli tim ljudima znači, da potpuno izmaknu stolicu, da u obrazovanju ne zakače ništa od politike. Mali tehnološki napredak je učinio svoje, pa je decu okrenuo na drugu stranu. Pa jeste, da. Kad bi moglo nekako preko TikToka da se ruši vlast. Da, to onda ne bi bilo problema. Ali svaki dan. Mi imamo strašan problem i pokušali smo da o njemu i govorimo i u ovom izdanju Dobar, loš, zao. Ali ne možeš ti da se boriš protiv čoveka koji govori i kapira 6 bukvara. To ipak ne može. Tako je. I sad nešto da vam kažem na to što drsko i nepristojno dobacujete vi sa Nove S svaki put. Što ste bili i politički angažovani pa nam objašnjavate kako niste. Dakle, da vam ja odgovorim nešto. Potpuno mirno. To što nemate dovoljno vaspitanja nije pitanje za mene, već za neke druge. I četvrti ili peti put vam ovo govorim. Dobro je da to promenite. Zdravo je, lekovito je, blagorodno je da to promenite. A da vam ukažem na razliku između mene i ovih koje podržavate. Na svako vaše pitanje, kao i danas, uvijek sam insistirao da dobijete priliku da postavite ta najteža pitanja, jer sam znao šta će da vam budu pitanje. Ja vas čitam kao bukvar. Čitam vas sa 53 godine kao bukvar, a mogu da čitam bukvar bar na 6 jezika. Ti si mislio da se ja šalio, a? Au. A? Pa ovo sam propustio. Propustio si ovaj bukvar. Bio sam to u Šibeniku. Ne, ali ovo mislim, bukvar je, mislim, smešna crta. Međutim, ono što je problematično, to je to njegovo konstantno etiketiranje novinara koji nisu pod njegovom kontrolom. Da. I to onda izaziva posle ovo što svi mi doživljavamo na društvenim mrežama i te pretnje i te radne vidove agresije. Sad je ostalo još i ta fizička eliminacija. Ali ovo nekako sve govori o tome da u ovoj zemlji, dok imaš predsjednika koji te etiketira određenu grupaciju, tu dobrog neće biti. Pa taj predsjednik je bio ministar informisanja 98. i 99. kad je Evropa imala najdrakonski zakon u istoriji moderne Evrope o informisanju, ne računajući Goebbelsove zakone. Tako da, mislim, zašto se čudimo? Meni je zapravo ovdje najveći apsurd da on govori o nekakvom vaspitanju. Ono što svi mi koji povremeno imamo tu nesreću da možemo otputovati iz Srbije, pazite, tabloidi poput Informera, Aloa, Srpskog telegrafa i tako dalje, da se neko ne uvredi, ako sam nekog propustio, izvinjam se. Da, ili televizije poput Pinka i Happy-a, ja se izvinjam, to ne postoji nigde. To doslovno ne postoji nigde. Ili barem na meni poznatom delu zemaljske kugle. Verovatno postoji negde, ali evo, recimo, ne postoji čak ni u Dodikstanu. Ne postoji čak u Banja Luci, ne postoje takvi tabloidi. Postoje kao uvozni proizvod koji dolazi iz Srbije. Ne postoje takve televizije. Ne postoje, jednostavno ne postoje. I znate, to je zapravo strašno, ljudi moji, jer je prostaštvo, primitivizam postao mainstream. I sad on nama priča o dobrom vaspitanju. On koji se potrudio da svaki trag dobrog vaspitanja zatre, da najveće glupane proglasi, ne znam, nijam ministrima,
Nekad je, kad sam odrastao, bilo sramota biti glup. Da tako. Danas je to sasvim normalna stvar. Da budeš glup i da budeš, ne znam, ja, voditeljka na Pinku, jeli, ovaj, i da budeš zvezda. Jeli, ovaj. I mi zapravo nismo ni svesni koliko je to opasno kada se ludost, glupost, primitivizam, vulgarizacija svake vrste udruže i postave kao mainstream. Dakle, jeli, ide... E to mi živimo, nažalost. Da, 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 svaka vrsta pristojnosti se smatra incidentom ili vas čudno gledaju. Kada je Krkobabić svojevremeno, ovaj najstariji sada, Krkobabić broj 2, rekao da ako pobedi opozicija, ostaćemo bez penzija, svi smo se smejali. Ne znam šta bismo rekli sada na ovu verziju Krkobabića. I mi ćemo jače da se borimo. Zato što ako vi pobedite, nema plata i nema penzija i nema puteva i sve će biti onako kao što je bilo dok ste vi bili na vlasti. A Mare, si čuo Čaleta? Pa znam ja, to je u pravu je. Oni su toliko sve rasturili da je u pravu. Znaš, već toga sada nema. Imamo najvišu inflaciju u Evropi, tako da, znaš, ono, ako oni izgube Dinko, to će da bude kao u Makedoniji kada je Grujevski smenjen, pa onda su krenuli posle, pa su onda videli koliko rupu je iskopao. Tako da rupa koju su ovo iskopali, po mom mišljenju, je nešto što neće moći tako brzo, ako je ikad, da se zakrpi. Šta ti misliš? Pa naravno da neće, opet, ovaj, kao repriza, ali to je ta čuvena zamena teza, sad kao bivši režim je uništio Srbiju. Jeli, ovaj, pod brojem to nije bio režim, kao što smo rekli malo pred, imali smo barem slobodne izbore i još to još to što bilo nekoliko kombinacija tih vlasti bilo. A šta su oni uradili od recimo od 88. od jogurt revolucije u Novom Sadu pa do 2000. godine? Imam popis. Gledaj, našli smo na internetu. Stanje na dan 5. oktobar 2000. godine. Tako je. Dug je bio 220% BDP-a. Plata je bila 60 dolara. Izvoz je bio 1,5 milijardi dolara. Devizne rezerve su bile 400 miliona dolara. Država je dugovala 13 penzija. Nije bilo ulja, šećera, brašna, grejanje i struje. Za dobijanje pasoša bila je potrebna dozvola vojske, a za ulazak u EU vize. Sve to od 2000. do 2012. se vratilo u normalu, a ovi nam pričaju da je to upropašteno. Mislim, imao sam ovu potrebu, su stvarno ovo taksativni podaci koji su mi se učinili veoma zanimljivi za spomenuti. Pa naravno, mislim, zamislite tu vrstu laži, pa ono, kao, ok, to možda lažeš ljude koji to nisu doživjeli, ali mi koji smo to doživjeli. Dakle, sad sam rekao, nije bilo struje. Sećamo se toga, dakle, nije bilo struja, kamoli nečeg drugog. Jeli. Tako da, dubina jame koju su nam sad iskopali, u ekonomskom smislu je sigurno ogromna, ali u civilizacijskom smislu je, nažalost, još puno veća. Jer je ekonomija, ja se ne slažem uopšte sa onim teoretičarima ovaj, političkim koji tvrde da je ekonomija, ukoliko budemo živjeli bolje, jel, onda će, ovaj, onda ćemo da procvetamo. Samo bi da podsjetim da je Adolf Hitler gradio autoputeve, jel, pa to ne znači da su Nemci posle njegove vladavine uživali. Ovaj, tako da ovde situacija u tom civilizacijskom smislu, u tom posrnuću, treba će nam, nažalost, generacije da se izlečimo. Diko, još jednom ti puno hvala. Pravo osveženje čuti ovaj, malo stavova koji su neustrašivi, bez frke da li će da se naljuti neki proruski nacionalista kakvih je 97,6% u Srbiji. Dragi gledalci, bilo ovo 269. izdanje, dobro loš zao. Gledamo se sledeće srede na istom mestu, isto vreme, 8 sati, istovremeno na Nova RS i YouTube. Nešice? Ja bi samo, koliko god nama pokušavali da nametnu neki novi rečnik i neke nove stvari, nama će laku noć uvek ostati laku noć, a ne aj zdravo. U to ime želim da vam kažem da ućutati nikada nećemo. Pozdravljaju vas vaši autori, voditelji jedine prognane emisije
u ovom delu Evrope koja se nalazi pod zaštitom međunarodnog PEN centra. A vi dobro razmislite gde smo, šta smo i vodite računa koji parizeri dajete. Laku noć. Ajde, zdravo. E, ponesite i ovo, dajte u kuhinju ove parizeri. Vidite uši, u najavi je pobeda kada uzme majk. Znanje da propovedam, napušavam odreda. Svak fake goveda šo veličaju lovu koja je prokleta, klinci što se lože na prijape bolida koji u isto vreme ne moš hoda i da priča. Sistem vrednosti ništa kao i u vigla, pa se boduju, pucavaju za poštovanje strita. Muda su do neba jer tu je ekipa, oči se dokazuju ko je veći dio.